Sok od višanja je jedan od najcenjenijih sokova, a najlepši je domaći sok koji pravimo kod kuće. Postoji više načina za pripremu, a mi ćemo vam pokazati dve mogućnosti, i to tradicionalnu i zdraviju varijantu soka od višanja. Priprema. Potrebne su nam zrele višnje i odgovarajuće posude za pripremu. Višnje se operu pa dobro izgnječe. Bitno je da se iz njih izvuče što više soka. Kada smo završili gnječenje, dodaje se limuntus. Na 10 kg višanja dodajte 5 kesica limuntusa. Dobro izmešajte, poklopite i ostavite preko noći. Neka stoji 12 do 24 sata, zatim procedite. Ovaj prvi način je zdraviji jer čist sok od višanja nalivamo u plastične flaše i zamrzavamo. Kada se odlučimo da ga pijemo, odmrzne se, sipa u čaše i razblaži vodom. Zaslađivač dodajete po želji. Može med, stevija ili šećer. Ako ne popijete sve odmah, možete ga čuvati u frižideru nekoliko dana. Drugi način. Drugi način je tradicionalan i tu se dodaje šećer u sok nakon ceđenja. Meša se da se potpuno rastopi. Na 10 kg višanja dodaje se 3 do 4 kg šećera. Neko ga razblaži sa vodom, a neko ne. Zatim se sok stavi na ringlu da proključa i odmah se skloni sa vatre, poklopi sve dok se ne ohladi. Pripremljene flaše se napune sa sokom i čuvaju se na hladnom i tamnom mestu, u ostavi ili podrumu. Od sada možete da nas pratite i putem Instagrama. Link imate u opisu videa. Još sadržaja na ovu temu možete pronaći na našem sajtu lekovitebiljke.com. A ako vam je ovaj sadržaj bio koristan i zanimljiv, kliknite like i prijavite se na naš kanal i tako podržite naš rad.